Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Despotović. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Despotović. Hvala, gospodine Arsiću. Ovaj amandman se odnosi na član 2. stav 1. tačka 6. menja se i glasi: spot tržište je tržište na kome se roba prodaje i isporučuje nakon zaključenja berzanskog posla po trenutnoj ceni. Smatram da se amandmanom na bolji i precizniji način definiše predmet ovog zakona. Kako se radi o sasvim novom zakonu gde nemamo nikakvih iskustava iz prakse, to jest primene ovog zakona, ja ću apostrofirati u tekstu ovog predloga zakona gde stoji da nije dozvoljeno da robna berza u svoje ime i za svoj račun trguje tržišnim materijalom. Sve ovo lepo stoji, ali kako ih kontrolisati i držati pod sijalicom? Kao i da zaposleni i članovi uprave ne mogu davati savete o trgovini tržišnim materijalom. Ali iskustvo nam govori, ma koliko predvideli i precizirali neke stavke ili članove zakona kada je u pitanju ljudski faktor, da tu uvek ima prostora za manipulativne radnje, pa me i ovaj novi predlog zakona plaši da ne bude izmanipulisan i zloupotrebljen. Jer kako ljudima zabraniti ili sprečiti da podele sa nekim informaciju, pa makar ona bila i službena tajna? Što se tiče minimalnog kapitala berze, vi ste u ovom predlogu zakona naveli da minimalni kapital robne berze ne može biti manji od 50 miliona dinara. Nisam siguran da je ovo najbolje rešenje, jer smatram da je ovaj ulog mali i da ga treba povećati radi veće i ozbiljnije konkurencije. Hvala.